Ja sam tog dana bio u COVID, trebao da uđem u COVID, COVID deo naše bolnice i na primopredaji kolega koji je bio toku noći, pošto mi primopredaju radimo između sebe, dakle anesteziolog, anesteziologu predaje, što je, mislim, najispravnije. Kolega je prijavio da je on odličan, da ima dobru saturaciju, ali da mašina stvarno pali nešto crveno i da mu nije jasno što to radi. E sad kad pričamo o tim mašinama koje isporučuju vazduh, da moram da kažem da su to kineske mašine bez onog pižurativnog dela, što su kineske, na kraju krajeva ja vozim kineski motor, sasvim sam zadovoljan. Međutim, one su nama došle ovako isporučene, mi smo ih sastavljali, gledali, što možda nije baš u redu, ali budući da je, kako kažu ovi naši, situacija prva linija fronta, onda vi ne gledate baš mašinama u zube, da li je to tehnički propraćeno kako treba, da li je prešlo ateste ili ne, bitno je da vi imate nešto čime ćete raditi. E sad, to nešto se ispostavi da nekada nije baš najbolje u eksploataciji ili u startu nije dobro ili u tokom eksploatacije, jer je eksploatacija užasno velika, dođe do problema koje vi ne možete da rešite i pored dobre volje. Naime, mi smo u principu lekari koji rade sa tim mašinama, a retko kad ih otvaramo i popravljamo. Nekada smo imali primarijusa koji je doduše otišao u penziju, on je voleo da radi sa tim mašinama, ali mi, da kažem, naslednici ili savremeni anestezijolozi koji su sada prisutni, nešto nemamo običaj da otvaramo mašine, jer naravno svako otvaranje traži i zatvaranje i sigurnost da ta mašina će i dalje raditi kako treba.